Jao, ja sam dobila malu porciju čokolade. A ja sam dobio srednju. Oho! Da, pogledajte šta je kod mene. Cool! Ha, Quentin mi zavidi. Miley, ti počinješ. Naravno, hvala, drugari. Probat ću. Kako ukusno, sviđa mi se. O da, pravi užitak. Što? Tako sam brzo sve pojela. Šteta. Dobro, Quentin, za ti. O da, pokušat ću da ne žurim da bih produžio užitak. Mada sumnjam da ću uspeti. Čokolada je tako ukusna. Hoću da je jedem bez prestanka. Dobro je što je ostalo još 2 štapića. Miley! Upsa, zar me nećeš častiti? Molim te. Dobro, uzmi naravno. Nije mi žao za tebe. Hvala, Quentin. Tako si velikodušan. Nema na čemu. O ne, moja čokolada se istopila. U stvari, znate šta? Nema veze. Ostale su mi bombone. A čokoladu mogu polizati. O da. To je jako ukusno. Sad ne moram ni ruke da perem. Oho. Sheila je smislila nešto zanimljivo. Tako je, izgradila sam čokoladnu kuću. Ove velike bombone su baš slatke. Onda hoću ja da probam. Upravo si. Hej, drugari, šta radite? Ostavite moju kuću na miru. Bože, to je prelepo. Drugari, dosta. Ja nisam ništa još probala. Ne čujem te, zauzet sam jedenjem. To je najmanji čips koji sam ikad videla. Ja sam dobila srednje pakovanje, a zadovoljna sam. Ne mogu da verujem. Uštinite me, sigurno sanjam to. To je ogromno pakovanje Pringles. Sheila, ti počinješ. Dobro. Sad ću probati taj čips i reći vam kakav je ukus. Poješću sve odjednom. To je super, Quentin. Sad je Miley na redu. Znate, ja više volim sirni čips. Oho, jesi i ti video to? Kako to uradila? Neverovatno. Ne, sa lukom neću. A ljud čips također ne volim. Čips od jagoda, to je zanimljivo. Jedva čekam da probam. To je baš lepo. Oduševljena sam. Miley, hoćeš me častiti? Molim te. Hvala. To je zaista ukusno. Hej, imaš svoj čips? Da, upravo si. Priznajem, nikad nisam mislio da ću nekad jesti čips uz pomoć mrtevina. To je baš moćno. O ne, poklopac leti na mene. Ups, izvini Sheila, to je ispalo slučajno. Wow, ovaj čips je divan. Njom, poješću sve. Joj. Kakve velike mrvice. Ali ipak mi se čips od jagode više sviđa. Oho, to je kiša od čipsa, super. Jeo bih to ceo dan. Fantastično. Devojke, skoro sam završio. Ovo je posljednji komad. O da, najeo sam se. Jao, imam najmanju porciju bombona. Nemam sreće. Oho, u životu nisam jela toliko slatkog. Cool! A kako vam se čini moja kanta? Jel vam se sviđa? I meni? Quentin, ti počinješ? Dobro,
Brzo ću pojesti ovu bombonu. Sad ću je uhvatiti. Šta se smejete? Svima se dešava. Dobro, imat ću sreće drugi put. Završio sam. Dobro, onda sad ja. Oduševljena sam. Ove bombone su divne. Rado ću ih probati zajedno sa nudlama. Wow, to je super kombinacija. Nevjerovatno. Šta? Hej, Quentin! Primetile. Evo tvoje kante, izvoli. Izgleda da Sheila nije raspoložena. Kako smešno. Ej, šta je to? Ko se baca? Izvinite, drugari, ne mogu više da čekam. Hoću da pojedem sve. Oho! Navalite, drugari. Jao, kako slatki mali čips. A kod mene srednji. Pogodite ko je dobio najveći. Miley, ti počinješ. Nadam se da nije ljut. Probat ću. Ups, ne pitajte me ništa. Ko je sljedeći? Ovaj čips je mnogo ljut. Ali, ako ga umočim u mleko, sve će biti u redu. Kako sam pametna. Moj plan je uspeo. Zapravo, sad ovo mleko također moraš popiti. Šta kažeš? Ajuj, to će biti jako ljuto. O ne! Mamice, to je jako ljuto. Jesi li dobro? O ne, nemojte mi reći da je sad moj red. Već se plašim. To će biti jako opasno. Ali za sad je sve u redu. Da, sviđa mi se. Čekajte, osjećam nešto. Wow! Šta? Ova flaša je premala i jedva se vidi. A šta je kod vas? Oho! A kod mene je srednja flaša. Medeni žele je jako ukusan. Što? A kod mene ogromna flaša. Ajde što pre da počnemo. Hoću da probam. Naravno, ja počinjem. Imam malu flašicu. Nešto se ne pije. Robote, hoćeš mi pomoći da iscedim? Naravno, za mene to nije ništa. Eto. O ne! Uspelo je, ali samo što mi je sad sve na licu. Ali to je svakako ukusno. Hvala, robote. Drago mi je da pomognem. Tede, sad je tvoj red. Daj da ti pomognem. Ne, mogu sam. Ne idem džabe u teretanu. Imam jake ruke. Dakle, stiskam flašu. Da, uspelo je. Sad ću da probam. Ukusno. Prelepo. O, da. Stvarno? I meni se jede još? Izvinite, ali već sam sve pojela. I baš sam se najela. Robote, sad ti. Hajde. Je li da? Konačno je došao taj trenutak. Imam dobru ideju. Ja nemam usta. Smislio sam drugi način. Stiskam flašu, a sada vadim žele i stavljam unutra. Super, jako ukus. Nešto nije u redu. Tede, što se dešava? Zašto se uključio alarm? Ćao svima. Slomio vam se robot. Treba ga popraviti. Dakle, ja sam hitna pomoć za robote. Sad ću pogledati što imam od lekova za robote. Ne brinite. Sve će biti u redu. Druže, nemoj više ništa stavljati u sebe. Jesi čuo? Gotovo. Jeste sigurni?
ništa se nije promenilo. Tačno, još treba udariti ovdje. To uvek pomaže. Ha, moj posao je ispunjen. Ćao. Odlično, robote, vratio si se. O, radnik je ostavio ovdje svoje alate. Ups. Kako mala čokoladica Multido. Sasvim mrva. A šta je kod vas? Ovog puta ja imam srednju veličinu, to je super. Te daš šta je kod tebe? Wow, ogromne! Da, čokoladica je ogromna, moja veličina. Ja ću da počnem. Imam najmanju čokoladicu. Kao prvo trebaju mi pincete da bih je otvorio. Odlično. A sada ih mogu vratiti. A sad ću istopiti čokoladu laserskim vidom. Tako je. Dobio sam tečnu čokoladu. Mogu premazati sa njom svoj detalji. Odlična čokolada. Mabel, sad je tvoj red. Dobro, sad ću da probam. Nikad nisam jela čokoladice ovako. Odlična prilika. Kako ukusno. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću se vratiti. Trenutak. Gde je otišla? Nemam pojma. Eto, vratila sam se. Trebaju mi moje zaštitne naočare za eksperimente. Biće super. Evo moje male laboratorije. Dakle, uzet ću prvo eprovetu. Tamo je tečni Skittles. Super. Sipat ću sve u eprovetu. Tako je. A sad ću uzeti malo zelene tečnosti. I dodati kod crvene. Šta je ispalo? Čekajte, šta još da dodam? Tačno! Ovdje je prava duga. Dodat ću i nju. To, završila sam. A sada mogu izvesti eksperiment. Preliču čokoladu. Jedne kapi će biti dovoljno. Wow, uspelo je! Pogledajte. Čokolada je postala šarena. I jedva čekam da probam. To je prelepo. Moj eksperiment je uspeo. Cool. To je baš moćno, Mabel. Svaka čast. Hemija je super. Ja sam sad ja na redu. Odlično. Rado ću probati svoju čokoladu. Treba skinuti svo pakovanje. Da. Izgleda jako dobro. Nikad nisam vidio tako ogromne čokolade. Ne mogu je zagristi. Šta da radim? Dobro, imam ideju. Stavit ću čokoladu na sto. A sad mi trebaju alati. Podelit ću čokolade na komade. Da, tako je. Odlično mi ide. Hajde, još malo. Uspeću. Mislim da će tog biti dovoljno. Već sam se umorio i ogladnio. Da, uspeo sam da zagrizem. To je baš ukusno. Što me tako gledate? Hoćeš nam možda dati malo čokolade? Vama? Naravno, imam dovoljno za sve. Izvolite. Wow, Tede, tako si dobar. Što je to? Kanta sa vicima, ali šta ću mi? Da, i ja imam isto, ali moja kanta je srednja. Tako sam srećan. Neverovatno, ne mogu da verujem. Dobila sam ogromnu kantu sa vicima. Šta da radim sa tim? Da jedem? Tede, ti počinješ? Okej, nadam se da je to šala. Možda je to ipak čokolada. Ne, to je gvožđe. Kako ružno. Pogledajte, ispao mi je zub. Slomio sam ga dok sam jeo vijek. Ozbiljno? Ja neću tako. Robote, hajde sada ti. Da, to je moja omiljena hrana. Baš sam srećan. Sad ću probati nekoliko komada. Prelepo. Ozbiljno? Samo ne to je na mene red. Ali ja neću. Robote, Miley hoće da napusti izazov. Mabel, diži se. Ti si odrasla. Uspećeš. Samo sam išla po sirupe. Ne, ali ja sam čovek. Ne smem jesti to. Okej, možda će sa sirupima biti ukusnije. Sipat ću što više. Da, odlično.
Sad su vici prekriveni čokoladom. A mogu samo lizati čokoladu i to je to. O, to je ukusno, znate? O, da, baš mi se sviđa. Što? Zar sam i ja tako mogao? Ja sam pametna, zato sam se izvukla. Tako je mnogo bolje. Eto, gotovo. Svaka mi čast. Ispunila sam zadatak. Mabel, bravo! Oho, kakva lepa čokoladna jagode kod Tare. A šta je kod ostali? Wow, a Jimmy ima isto čokoladnu jagodu, ali malo veću. Wow, A Bella je dobila ogromnu čokoladnu jagodu. to je izazov, velika, srednja i mala hrana. Hajde da počnemo. Jedva čekam da probam. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, unutra je žele i M&M's bombone. To je prelepo. Nisam očekivala. O, da. Divno. Šteta što sam dobila tako malo. To je to. Sve sam pojela. O, Jimmy, daj mi malo. Ja ne želim da delim. Ova jagoda je samo moja. Čekajte, zašto ne mogu da zagrizem? Jagoda je previše tvrda. Šta da radim? Dobro, sad ću da je zgnječim rukama. O, da, uspeo sam. Prelepo. O, da. Opa, dok Jimmy ne vidi. Ja mogu probati malo njegove jagode. Ja sam tako glodna. Hajde, hajde, hajde. Što je to? Ja ti nisam dozvolio, stani, Tara! Mi smo se zalepili! Drugari, vi ste se zalepili direktno za sto? Šta ćemo da radimo? Dobro je što Jimmy ima jednu slobodnu ruku i može nastaviti da jede jagodu. Da, to je super! Ali ja također imam slobodnu ruku i mogu ja da probam. Ne možeš! O ne, zalepio sam se! Da, to je bila prevara! O, da, sad mi nećeš ništa uraditi. To nije fair! Što ništa? Tara, kad si uspjela tako brzo sve da pojedeš? Nisi mi ništa ostavila, pustite me! Naljutio sam se na tebe. Ups, Tara, i ti si upala u svoju zamku? Pošto više ne možete ništa, prelazimo na Belu. Ona jedva čeka da proba svoju ogromnu jagodu. Hajde, počni. O, da? Pogledajte koliko je žele unutra. Jedva čekam da probam. Uradit ću to uz pomoć kašike. O, da? Neverovatno. Drugari, bili ste u pravu. To je jako, jako ukusno. O, da? Divno. Wow, Bella, ti imaš toliko punjenja. Neverovatno. Kako ćeš da pojedeš sve to samo, ne razumem? Šta? Jesi već sve pojela? Kako je to moguće? Tara i Jimmy sve pokušavaju da se izvuku iz zamke, ali ništa im ne ide. Sad ću da probam čokoladu. Jako je ukusna. Oduševljena sam. Da, poješću sve do kraja. Jao, Jimmy i Tara su se već smorili da čekaju Belu. Ali ona ima ogromnu čokoladnu jagodu. Treba joj dati malo vremena. Šta? Da li si zaista uspela da pojedeš sve za par minuta? Nevjerovatno. Bella, ne mogu da verujem. Dakle, ovo puta imate piletinu KFC. Tara je dobila najmanje. Jimmy ima srednju porciju. A šta je kod Belle? Wow, pogledajte koliku kantu ima ona. To je nevjerovatno. Blago njoj. Dobro, ja opet imam najmanje. Znači, ja opet počinjem. Pogledajte kako mali batak. Šta da radim sa njim? Okej, sad ću da probam. To je ukusno. Da. Sviđa mi se. Ali zašto sam dobila tako malo? Opa, još jedan batak i njega ću pojesti. Da li ima još nešto unutra? O ne, prazno, pa to je smor. Okej, Jimmy, sad ti. Da, naravno, ja sam baš gladan. Ne može, to je samo za mene. Rado ću pojesti sve svoje batake. Ja obožavam prženu piletinu. Ona je tako ukusna. Čekajte, smorio sam se ovako da jedem. Šta da smislim? Točno, znam jedan lifehack.
Ups, izvini, nisam hteo. Gledajte. Ali uspeo sam da se rešim koščice. To znači da moj lifehack radi. Hajde opet. Prestani već! Koliko više? To je to. Završio sam. Sad ću preliti sve kečapom i probati. O da, to će biti prelep ručak. O da, neverovatno. Oduševljen sam. Okej, znači da sam ja na redu. Sad ću da ponovim lifehack Jimmya. Uspelo je! Da, ja imam baš puno pilećeg mesa. To je tako ukusno. Najlepše meso koje sam ikad jela. O, da, tako je sočno i ukusno. Ojoj, to je bolelo. Gledajte koliku kvrgu imam. O, da, hoću još. Sad ću ponoviti ovaj lifehack. Uspelo je. Da, super. Sada mogu da probam. O, divno. Ja sam u raju. Hoću još više piletine. Joj, kad će se to završiti? To zaista boli. Tara, pazi se, Bela ima puno piletine, a znači puno kostiju. Oho, koliki stomak imaš, Bela. Nisam znala da će toliko stati u tebe. Drugari, jeste li dobro? Jimmy ostao sa povredom, a Tara? Sa njom je sve u redu. Ali sada znamo da je taj lifehack malo opasan. Opa, to su nudle. Samo što su malo ljute, ali ni strašno. Jim je dobio najmanje. Bela ima srednju porciju. A šta je kod Tare? Da vidimo. Oho, to je ogromna kanta sa nudlama. Neverovatno. Kako će pojesti sve to? Dobro, ja sam muškarac. Počet ću prvi. Hoću što pre da pojedem ove nudle. Nadam se da neću izgoreti. To je ukusno. Da, sviđa mi se. Uopšte nije ljuto. Čekajte. Nešto osjećam. Ne, sve je prošlo. Bela, sada ti. Dobro, i ja imam kineske štapiće. Sad ću probati malo. Wow, koliko nudli. Čekajte, plašim se da jedem to. Ja ne podnosim ljuto. Već mi postaje vruće, ali nije strašno. Došla mi ideja. Viljuškom ću pojesti nudle mnogo brže. Da, ovako je mnogo bolje. Hoću što pre da završim s tim. Tako vruće. Čekajte, znam kako da poboljšam ovu viljušku. Dodat ću bušilicu. Da, tako će biti mnogo brže. Odlično. Sad ću pojesti sve to. Ostalo još malo. Bušilica mi više ne treba. Ješću ovako. Da, to je najbrži način. Da, još malo. Skoro sam završila. To je to. Valjda je sve u redu sa mnom. Ili nije? Čekajte, vruće mi je. Ajoj, moje usta. Drugari, morate joj pomoći. Da, mleko je odlična opcija. Hajde, sipajte mleko u njena usta. Dobro je, to je pomoglo. Beli je mnogo bolje. Prijatelji, hvala vam puno. Ali sad je red na Taru. Kako ćeš da pojedeš sve to? Veruj mi da ne znam. Nadam se da ću preživeti. Jako se nadam. Dobro, šta da se radi? Moram da probam. Jimmy, treba mi tvoja pomoć. Hajde, uzmi kantu i sipaj mi sve u usta. Hajde. Ajoj, sva sam u nudlama. Ne sviđa mi se to. Odvratan osjećaj. Jao, jadna ja. Nema više nudla. Tara, kako si? Eto, sve sam pojela. Sve okej, znate? Ili nije? O ne, počinje mi požar u ustima. A sad ću pući, treba mi pomoć. Da, tako će biti bolje. Odlična ideja, Jimmy. Ali kako je Tara, je li živa? Baš ti lepo stoji takva frizura, izgledaš zabavno. Ali bitno je da si živa. Ojoj, to je bilo moćno.
O, šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala žele kola. Kako slatko. A šta je kod ostalih? Opa, to je srednja žele kola. Jill, baš ti se posrećilo, ali ne više nego Tyri, jer je ona dobila ogromnu žele flašu. Bela, jesi vidjela? Pa šta, i ja imam žele kolu. Da, ali moja je ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. A bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaše pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela. Daj to ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O, da. Sad je mored. Dakle, treba će mi tanjir. A preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, hoću da isečem žele na male komade. Odlično. A sad ću probati. To je prelepo. Baš mi se sviđa. O, smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno. Hoću još. Jao, o ne. Šta je to? Zašto me je poprskala kola? Jill, to je bio prank od Tyre. Bela tu sigurno ništa ne kriva. A Tyra je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jo, a šta tu tako gledate? Čekajte, je li to vas moja žele flaša tako privlači? Zabavno. Hej, moj prst. Oho, devojke su tako ogladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja. Šta? Ne, neću vam dati, to je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. O, da, to je prelepo. Nevjerovatno, pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele. O, prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jo, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno? Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. Moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se. Tyra, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jo, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjesto ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli, to izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bela ima srednju porciju, to je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi! Hajde, vučem! I još! Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne. Prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tyra, odakle to ovdje možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Jao, nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Kako odvratno! Bela, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno! Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da, pogledajte koliko sira.
super. Hoću još. Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bela privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radi pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu. Tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da. O, ne. To je previše moćno. Kako sada zaustaviti to? Ups. Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam. Gledajte, to je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tobogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću proveriti kako radi. Wow, gledajte. On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan, a ja ću ih hvatati ustima. Odlično, to mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super. O, hvala ti puno, robote. Jao, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom Huba Bube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles, cool. To mora biti mnogo slatko. Jao, a Bela je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. A vreme je da probam. O, da, to je prelepo. Znate, mogu čak napraviti i balon. Gledajte. Jao, što je sa njim? Baš čudan balon. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je. I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? O, to je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe, sva si u Skittlesu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlesu. Eto ti. Što? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. O, kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bela, hajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super, mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare. Tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bela se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. O, to radi, svaka mi čast. Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A
sad će isto biti beline pahuljice? Ej, to nije smiješno. Zašto ste uradili to? To je najmanja Fanta koju sam ikad vidjela. Oho! Je li to piće od žvake? Nikad nisam probao. O, samo pogledajte. Ovo je velika flaša sa ukusom Skittles. Ej, šta se smijete? Ali ja ću prva probati. Jedva čekam. O, da. Ukus je ekstra. To je žele sa ukusom Fante. Oduševljena sam. O, da. Ne mogu da se zaustavim. Jao. Izvinjavam se. Eto, sve sam pojela. Baš brzo. Quentin, sad ti. Vrlo rado, sad ću probati. Samo imam mali problem. Ne mogu da istisnem žele iz flaše. Šta je to bre? Ideja. Jess, mogu li da pozajmim tvoju gumicu? Hvala. Gledaj šta ću da uradim, ali treba mi više gumica. Stavit ću sve gumice na flašu. Ej, Quentin, prestani! Izvini, Jess, ali moram da uradim to. Jess, priznajem, treba mi još gumica, daj mi. Da, tako je, još malo. Da, konačno uspelo. Pogledajte, žele je samo izašlo iz flaše. Jedva čekam da ga pojedem. O, da, oduševljen sam. A sad je vreme da nadumam balon. Kako cool. Pokvario si mi frizuru! Ne diraj me! Dobro, nastavit ću da jedem. Prelepo. Želim da nadumam veći balon. Kako super. A sad ću napraviti poklon za Jess. Izvoli, nemoj da se ljutiš. Stvarno? Samo jedan balon? Šta će mi? Probušit ću tvoj balon. Eto ti. Ha! Sad mi se sviđaš mnogo više. Digao si mi raspoloženje. Šta si uradila? To nije fair. Miley, šta se ti smeješ? Jedi svoje žele. Da, upravo si, Quentin. Imam ga baš mnogo. O, prokletstvo. Ne mogu da istisnem. O, dobro, šta imam ideju? Gledajte šta će sada biti. Još malo i... Ćao svima! Gde je otišla? Čudno. O ne, dinamit! Kakav užas! Sva sam lepljiva. Uspela je, sada mogu probati. Kako ukusno! O, ekstra! Ne vidim ništa, u pomoć! Kakav užas! Sve oko lepljivo i prljavo, fuj! Ali ukusno! Jess, posluži se! O da, stvarno je ukusno! O, kako mali sladak sladoled! Ali šteta što sam dobila najmanju porciju. A šta je kod vas? Kod mene je srednja porcija, cool. Ali kod mene najveća porcija, pogledajte! Devojke, presrećan sam! O da, blago meni! Ali Miley počinje. Ona je dobila najmanji sladoled, haha. Dobro, sad ću da ga probam. Taman ima malu kašiku za to. O da, savršeno odgovara za moj sladoled. Kako ukusno! Neverovatno! O da, baš osvežava. Želim da produžim zadovoljstvo i ješću pomalo. O da, to je božanstveno. Miley, možeš li da požuriš malo? Istopit će nam se sladoled dok budeš jela. Jao, kako me nervira. Sad ću ti pomoći. Hajde, jedi. Ali, htjela sam da produžim zadovoljstvo. Nema veze. Bitno je da je sad red na Jess. A zatim na mene. Wow!
Miley, slažem se, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Sladoled mi je omiljeni slatkiš. Spremna sam da ga jedem svaki dan. I još malo. Kako hladno. U pomoć. Jao, zašto tako sporo? Hajde, požuri. Kako ne? Dobro, onda ću i tebi pomoći. Treba će mi vatra. Da, sad ću istopiti tvoj sladoled. Eto, sad imaš mlečni koktel. Tako je. Brzo ćeš ga popiti, nadam se. Dodat ću ti malo šlaga i ubaciti slamku. Tako je, posluži se. Hvala, Quentin. Da, to baš prija. Odlična ideja, Quentin. Hvala. Konačno! Sada i ja mogu probati svoj sladoled. Ja imam najveću kašiku za najveći sladoled. O da, baš je sladak. Predobro. Šta je to? Zaglavila mi se kašika. Ne mogu da izvadim. Šta da radim? Kako velika kugla. Znate šta? Dobio sam ideju. Gledajte šta sam smislio. Eto. Napravit ću sneška. A sad mi treba treća kugla. Ali nema više sladoleda. Šta da radim? Dobro, nema veze. Sad ću mu napraviti oči i usta. O da, preslatko. Vezat ću mu šal. Baka ga je splela i to je to. Jel vam se sviđa? Da, i ja sam oduševljen. Hvala puno, devojke. Hvala, hvala. O ne! Jazz, šta radiš? Ne smeš da ga jedeš. Miley, sklonite se od mog sneška. Eto ti. Jazz, prestani. Dosta. Eto, odlično. Niko ne sme da dira moj sladoled. O, dragi moj, volim te. Tako si lep. A šta je ispod vaših poklopaca? Miley, pogledaj prva. Šta? Plavi sir? Odvratno! Fuj! Kako smrdi? Moj parfem je popravio situaciju. Jo, prokletstvo! Ali ukus je i dalje gadan. Odvratno! Sad ću povratiti. Uspela sam. Drugari, srećno. Šta? Da li sam dobio veće pače? O, ne. Ne. Znate šta? Došla mi ideja. Gledajte, sad sam mađioničar. Gledajte kako mogu. O, sir je nestao. Šta? Kako si to uradio, Quentin? Mađioničar nikad ne otkriva svoje tajne. Šta to tako smrdi? Šta hoćete, devojke? O, Bože! Odakle sir tamo? Ne znam, ali sad će završiti u tvojim ustima. O ne, jadan ja. To je odvratno. Quentin, tako si smešan. Jess, hajde da vidimo šta je kod tebe. Kod mene? O, ne. Molim vas, nema šanse da pojedem to. Ups, Miley, jesi vidjela to? Jess se onesvestila. I šta da radimo sad? Tačno. Presvući ću se u kuvara. Odlično. A zatim ću ukrasiti ovaj sir. I još malo. I to je to. Sada to podsjeća na tortu. Jess, izvoli, to je za tebe. Oho, ne mogu da verujem. Ukus je super. Ovo ću rado pojesti. Baš mi se sviđa. Predobro. Čekajte, šta je to? Kakav užas.
Quentin te je prevario? Sad ću povratiti. O ne, šta to tako smrdi? Sad ću se ja onesvestiti. Da, to se zove karma, drugari. Super! Opa, to je izadov velika, srednja i mala hrana. Cool! Jill ima ogromno pakovanje hubabube, a Tyler ima srednje, to nije loše. O, ali Nate je dobio najmanje pakovanje. Hajde da počnemo od tebe, pošto si imao najmanje sreće. Nema veze, vrlo rado ću pojesti svoju žvaku. Da, to je jako ukusno. Predobro. Njom, njom, njom. To je to. A sad ću da napravim balon. Wow, jeste li vidjeli to? Tyler, nastavi. Tyler ima malo veće pakovanje, što znači da će unutra biti više žvake. Ajde, brže probaj i reci kakav je ukus. Ovo je toliko ukusno da ne mogu da se zaustavim. Hoću da sažvaćem svu ovu žvaku. Izvini, Jill, ali deljenje nije bilo u mojim planovima danas. Pojeo sam sve sam. A sad sam spreman da naduvam balon. Idemo! U tom slučaju ja sam spremna da ga probušim svojom dugačkom i oštrom iglom. Tako ti i treba, Cicio. Baš me briga, svakako je bilo ukusno. Konačno je na mene red. O, kako veliku žvaku imam. Trajeće mi godinu dana. O, ljudi, ovo će dugo trajati. Jill će jesti toliko žvake čitavu večnost. O, mogu poludeti od ovog divnog ukusa. Njam. Znate šta? Onda sam spreman da pomognem Jill. Sad ću odseći sebi komadić. Niko neće ni primetiti. Odlično. Uspeo sam. A sad ću probati. Ups, izgleda da će Jill uskoro saznati na tvoj podmukli plan. Opa, evo ih, sreli su se, pogledaj. Ej, daj mi, to je moje. A sad ću napraviti ogroman balon. Gledajte. U tom slučaju ja ću ga probušiti. Imam i ja iglicu. Eto. Ju, sad je Jill sva u žvaci. Kako odvratno. Ali iskreno, bilo je zabavno. Ne, nije. Naljutila sam se. Ovog puta imate M&M's bombone i Jill jedva čeka da proba. Hajde, ti si dobila najmanje pakovanje. Okej, sad ću da probam. Gledajte kako mogu. Mogu da hvatam bombone ustima, a sad ću pojesti sve odjednom. O, prelepo. A ostale bombone ću pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. O, Jill, ti si kao usisivač. Stani, za malo da pojedeš M&M's Tylera. To nije u redu. Da, ove bombone su samo moje. I sad ću sipati sve usta. To je bilo ukusno. Što? Nema više. Baš brzo sam se pojeo. Nate, nastavi. Jel mogu da? Odlično. Pogledajte koliko ja imam bombona. Čudno, one ne ispadaju. Što da radim? O, znam. Sad ću da skinem flašu sa bombonama. Hajde! Da, uspeo sam. Da, uspeo si, ali sve bombone se prosipaju. Nate, hajde brže jedi dok tvoji prijatelji to nisu uradili umjesto tebe. O, ceo stoje u bombonama. Iako imaš toliko bombona, da će vam svima biti dovoljno. Da, navalite. Zajedno je uvek zabavnije. O, baš ti hvala. Oho, to je ogroman jednorog. Blago tebi, Nate. A Jill je dobila srednjeg čokoladnog jednoroga. A Tyler je imao najmanje sreće. Ovo je mrva jednorog sa fantom. Hajde, probaj, Tyler. Vrlo rado. O, on je tako sladak. Sad ću ga probati. O, kako ukusna čokolada. A šta je unutra? Unutra su bombone. Treba sve istresti usta. Baš ukusno. Da, svidalo mi se. Ali iskreno uopšte se nisam najeo. O, Jill, daj meni malo. Ej, gde ćeš? Ne, to je samo moje. Hoću da pojedem sve sama.
Sad ću odlomiti rog i pogledati šta je unutra. Da vidimo. Ne vidim ništa. I ništa ne ispada. Okej, onda ću da razbijem ovog jednoroga. Kija! Gledajte, unutra su jagode. To mi se sviđa. Sad ću da probam. Ja obožavam jagode. Super, to je predobro. Ali znate šta? Došla mi ideja. Sad ću skupiti sve jagode zajedno, tako je? A odozgo ću staviti par komadića čokolade. A zatim ću istopiti čokoladu uz pomoć krema. O, Jill, to je super ideja. Sad imaš lepe i ukusne jagode u čokoladi. To je baš cool. Prijatno. To izgleda jako ukusno. A ukus je još bolji. Nismo ni sumnjali da će ti se dopasti. Ko ne voli jagode u čokoladi? Ja sam presrećna. To je najbolji desert na svetu. Skoro sam sve pojela. Još malo i to je to. Završila sam. Hajde, Nate, sad si ti na redu. Da, sad sam ja. Konačno. Hoću što pre da vidim šta je unutra. Čokolada je suviše tvrda. Dobro, onda ću razbiti jednoroga rukom. Kija! Da, ja sam jak. Ne idem džabu u teretanu. Wow, unutra je med s M&M's bombonama. Super. Ja obožavam tu kombinaciju. Oho, koliko punjenja ima u tom jednorogu. Blago tebi. Ali hoćeš li zaista sve to pojesti? Drugari, napišite u komentarima da li bi želeli da vas Nate časti. To je nevjerovatno. Ja nikada nisam jeo toliko ukusne hrane. Ovdje je gomila čokolade, bombone, pa čak i med. Ja sam oduševljen. Ovo je najbolji dan u mom životu. Poješću sve do kraja. Nate, prijatelji ti zavide? Hoćeš možda da podeliš sa njima? Pa ne, tog će meni biti malo. U glavi je ostalo par bombona. Zašto me tako čudno gledate? Ne prilazite! Kakva malecna kola, slatko. A kod Jill je srednja limenka kole, na to smo navikli. Ali Nateu se ponovo posrećilo više od ostalih. On je dobio ogromnu limenku. Tyler, ti ćeš početi prvi. Okej, sad ću da probam. Otvaram. Ona je tako mala da ne mogu da je otvorim. Okej, onda ću uraditi ovako. Da. A kolu sa stola mogu da popijem kroz slamčicu. Da, uspeo sam. Što, nema više? Bilo je baš malo. Šteta. Hej, šta to radiš, Tyler? Pazi malo. Dakle, sad sam ja na redu. Ne mogu da otvorim. Hajde, bre. Ja sam sve slomila. Dobro. Onda ću probušiti limenku nožem. Ne. Sve prska u mene. Kako to zaustaviti? Ne. Sve se prosulo. Ili je nešto ostalo unutra? Samo par kapi. Ja čak nisam stigla ni da probam. Jill, zašto bacaš u mene? Pazi. Okej, konačno je moj red. Sad ću da probam svoju kolu. Kako osvežava. Drugari su pripremili svoje slamčice da ti pomognu, Nate. Ne, meni ne treba pomoć. Šta? Onda ćemo mu ubaciti u kolu malo mentosa? Da, slažem se. Ne, kola će sad eksplodirati. Nate, trebalo je da podeliš sa prijateljima. Šta se to čuje? Ne! Da, to je tuš od kole. Zaslužio si to. Nate je sada ceo mokar i to je bilo smešno. Da, jesi popio svoju kolu, jeli?